kažem da je publika u magacinu stvarno veoma vesela, uvek. Znači, možda neko ima ovako ili onako mišljenje, ali to nije ona uštogljena kao svi su nešto došli da poziraju, ne. Ovde se od prve pesme, bar na mom nastupu, skače. To se peva od početka do kraja. Iskreno da budem, ja nemam poseban repertoar za magacin ili za neki drugi grad u Srbiji ili bilo gde u inostranstvu, nego mislim da moje pesme, da ljudi pre svega su došli zbog mene, pa verovatno znaju moje pesme, a onda naravno tu su stare pesme Brene, Ane Pepute, Vesna Smijanac, Dragane Mirković, sve što je staro i dobro, to svi znaju, to je generalno svuda isto i onda nema potrebe mnogo ništa tu menjati. Bravo. Bravo. Voljela sam ja, ali ta mi ljubav nije bila suđena i od toga dana kao da sam prokleta. Uzeli mi dušu noći, ostarit ću samoći da neko od Boga pogleda. Bravo! Samo jednom u životu plakala sam ja, kada si me ostavio i rekao da voleo me nikad nisi jer još voliš nju, onu što te ostavila. Noćne granice